Ljubav je svetinja i mi nekada znamo da volimo nekoga i kada pogreši. Zato, hajde da vidimo da li biste oprostili prevaru i šta je za vas prevara. Da li bi oprostio prevaru i šta je za tebe prevara? Prevaru ne bih oprostio. Prevara je pa realno sve, ne znam kako sad da objasnim, ali Devojka sme ti ima Instagram i slike u kupaćem. Pa sme, ali ne znam kako... Sme, ali ne sme. Sme da ima, ali valjda ona treba da zna najbolje šta je za nju i da li ona to želi ili ne želi. Pa ne bih, pa za mene je prevara svaka pomisao na neku drugu osobu, bilo kakva pomisao emotivna ili ne znam, da kaže da je neko lep, sve bukvalno. Ne bih oprostio prevaru, pa prevara je pre svega laganje sebe, da si nešto što nisi ili... Nemoj, brate, samo ako želiš da prevariš, kaži, ej, našao sam drugog i to je to. Ne, mislim, treba biti iskren. Laganje sebe, lepo je rekao ovaj dečko. Upravo to je poenta. Mi nismo radili nešto da bismo narušili nekoga drugog, već upravo sebe. Ako prevarite, onda ste izdali sebe. Da li bi oprostila prevaru i šta je za tebe prevara u stvari? Ne, ja bih kriminalizovala prevaru. Prevara je za mene bukvalno, mislim, sad možda previše otkrivam, ali za mene je prevara ako pogledaš drugu osobu. Nemojte da gledate nikoga, muškarci. Da, bukvalno. Pa to je izdaja, ali zavisi sve od osobe koliko je volim i koliko smo dugo zajedno, ne koliko smo zajedno, ali šta mi znači. Da li bi oprostila prevaru? Pa nije mi se do sad desilo, tako da ne mogu da kažem da znam tačno. Razumem kad se dese tako neke situacije bračne i to, ali ja mislim da ne bih, zato što je za mene to izdaja. Pa, dragi moji, čuli ste šta su rekli naši građani. Niko, naravno, ne podržava prevaru. Samo jedna devojka je rekla, zavisi koliko nekoga volim. Tu je caka i greška. Nije bitno koliko i kako nekoga voliš. Bitno je da budeš iskren prema sebi. Jer ko jednom prevari, taj će to opet da uradi.